4. avgusta, pre 20 godina, 200.000 vojnika i policajaca Republike Hrvatske i Hrvatskog vijeća odbrane iz Bosne pod vođstvom Franja Tuđmana napalo je zaštićene zone Ujedinjenih nacija u Severnoj Dalmaciji, Lici, Kordunu i Baniji. Dan kasnije, 5. avgusta, hrvatska vojska ušla je u opustošeni grad Knin, u kome je pre Oluje živelo više od 90% Srba. Za samo nekoliko dana slomljen je otpor vojske Republike Srpske Krajine, koja je brojala oko 30.000 vojnika. Hrvatski napad na Krajinu dugo je i sistemski pripreman. Napad nije bio tajna ni u svjetskim ni u regionalnim prestonicama, uključujući i Beograd, ali Krajišnicima nije bilo pomoći. Zaraćene Jugoslovenske republike čekale su Dayton, a Srbi iz Hrvatske u toj podeli jednostavno su postali prekobrojni. Krajiškim Srbima početkom avgusta 1995. godine ostavljeno je malo vremena da pokupe osnovne stvari, posedaju traktore i pobegnu kako bi se spasili. Srbi koji su ostali u Krajini, a reč je o civilima, uglavnom starim i nemoćnim osobama, bili su izloženi teroru i nakon formalnog završetka operacije Oluje 7. avgusta. Prema podacima Dokumentaciono-informativnog centra Veritas, u akciji Hrvatske vojske nestalo je blizu 2000 osoba, a u toku same operacije Oluja ubijeno je 670 civila. U Srbiji i Republici Srpskoj danas se održavaju pomeni, a 5. avgust proglašen je danom žalosti. Da, operacija Oluja bila je akcija, kao što ste čuli, Republike Hrvatske koja je izvedena u avgustu 1995. godine. Čuli ste, veliki broj Srba je stradao, preko 20.000 kuća, srpskih kuća je spaljeno, a preko 250.000 Srba je izbeglo. Dan žalosti je danas i mi ćemo o ovoj temi na malo drugačiji način da razgovaramo sa psihoterapeutom, sa Markom Brakovićem. Kako ovakvi slučajevi, ovakvi događaji zapravo utiču na ljude? I kakve posljedice ostavljaju? Pa najgore su posljedice za one koji su izbjegli. Ja? Da. To su, na njih je najgore uticalo. Ja se uvijek sećam i uvijek pominjem na terapijama ljudima kad pitaju kako se odrasta, da se može odrasti za jedan dan. I onda uvijek navedem primjer onog klinca koji je vozio tada onaj traktor sa kompletnom porodicom. Iznimao 7, 8, 12 godina, tako nešto. I da on jednostavno od Knina do Beograda, to je ozbiljan put, pogotovo za traktor, prešao za taj dan, preživao one migove 21 Hrvatske koji su gađali kolone i došao do Beograda. Ja vjerujem da je on sutradan već bio druga osoba za jedan dan. Znači odrastao je vjerojatno već imao 40 ili 50 godina života kad je došao u Beograd. Da, da. Tako da na takve ljude to ostavilo tragične posljedice, nema sumnje. Ne, najgore na one koji su nestali, naravno. Da, i nestali i koji su i porodice koje su izgubili svoje najmilije. Koje su to uglavnom? Kakve su posljedice? I da li te posljedice su trajne? Da li mogu možda... Zavisi kako kod koga. Postoje ljudi koji kako mogu... Kako uglavnom reaguju ljudi? Postoje traume, naravno. Posttraumatski stresni sindrom je nešto što se u ratovima često dešava. Pretpostavljam da ih je bilo i ovdje, pa je to u pitanju jedan ogroman grad koji je etnički očišćen. To je, nema sumnje, to je etničko očišćenje. Neki ljudi mogu to lakše da podnesu, neki teže. Sve zavisi. Zavisi u kom godišu se to desi nekome. Neće isto neki tinejdžer koji prvi put vidi tako nešto reagovati kao neko koji je prošao rat, kome su poklane recimo rodbine, roditelji i tako dalje, ili neki starac koji je to već video 42. Znači neće isto reagovati prosto ti ljudi, ali svakako da posljedice ne mogu biti blagotvorne po mentalno zdravlje. Ali mogu da se reše, ostaju trajno ili... Pa razgovorom, psihoterapija, terapija razgovorom. Ljudi često pitaju što je psihoterapija, terapija razgovorom, psihijatri rade lekovima, psiholog samo razgovara, znači jednostavno ljudi ne znaju šta je psiholog, psihoterapeut, psihijatar, razgovor može mnogo da se pomogne. Svakako može. Sad sam ja upravo to htjela da vas pitam. Znači, psiholog, psihijatar i psihoterapeut. Nekako i često te pojmove nekako smatramo sinonim. Mene često potpišu pogrešno i ja sam odustao od objašnjavanja, ali hvala što ste dala priliku da objasnim. Psiholog je završio psihologiju na filozofskom fakultetu, tačka. Ništa više. Psihoterapeut je nakon fakulteta upisao postdiplomsku edukaciju u trajanju od 5 godina, najčešće 5 godina, i dobio sertifikat da je i psihoterapeut. On može da radi psihoterapiju. A psihijatar završi medicinu, on je lekar i on je najčešće rad u bolnicama i daju lekove. Psihoterapeuti ne daju lekove. Mi pričamo i
razgovorom rešavamo stvari. Psihijatri daju lekiće i rade sa mentalnim bolestima. Mi radimo s ljudima koji su negde manje više uvek zdravi i žele da rade na sebi. U većini slučajeva. Dakle, ogromna je razlika. Psiholog je prosto završio psihologiju. Nema veze sa psihoterapijom ili psihijatrijom. Dobro, ali kakvi su to neki pristupi vaši, te tehnike? To se kaže modalitet. Koju vrstu psihoterapije odaberemo? Kod nas u Srbiji ima nekih 7, 8, 9 ozbiljnih modaliteta. Ja sam završio konstruktivizam. Moj kolega s kim radim u savjetovištu je transakcionista. Imamo psihoanalitičare. Psihoanaliza nije psihoterapija. Psihoanaliza je vrsta psihoterapijskog modaliteta. Dobro. Znači, samo što ljudi misle psihoanaliza, analizira psihu, pa su svi psihoanalitičari. Ne. Psihoanalitičar je samo jedan modalitet koji izaberemo, ono što kažu Freudovska škola. Imamo behavioriste, imamo geštaltiste i tako dalje. Dobro. Mene interesuje ova vaša tehnika. Ja sam konstruktivista egzistencijalističke orijentacije. Šta to znači, objasnite? Konstruktivista, rekonstruišemo shvatanje, razumevanje stvarnosti. Gledamo kakav je svet, kako osoba vidi svet oko sebe. Ako bi radio sa nekim traumatičarem iz Krajine, na primjer, evo pošto pričamo danas o Oluji, ja bih želeo da vidim kako on vidi tu stvar. Kako on vidi taj pogrom koji se desio. E, na osnovu toga kako ga on vidi, onda možemo bolje da razumemo osobu. A egzistencijalista sam zato što smatram da negde većina ljudi pati od 4 osnovna pitanja, a to su izolacija, smrt, sloboda i smisao. Znači, svi tražimo slobodu, smisao, plašimo se smrti ili usamljenosti. To je to. Sad sam ti onako vrlo šturo to objasnio, to je mnogo kompleksnije od toga, ali to je neki moj modalitet. Dobro, znači sada mi kod psihoterapeuta dođemo, legnemo na krevet i razgovaramo s vama. Nema kreveta više, nema više kreveta, sedimo, razgovaramo kao vi i ja sad. Psihoterapija je jedna moderna stvar danas, nema više kauča, nema više seksualnih neuroza, to su prošlice, to je prošlice. Dobro, dobro, ali je li to sad nekako trend ići imati svog psihoterapeuta ili nekako ljudi sa onako... U Srbiji ili u svetu? Ja govorim u Srbiji. Ili mi malo se toga stidimo i krijemo da idemo čak i da imamo... Još uvek nije to kao što je na zapadu, naravno. Na zapadu isto što je zubar, znači normal ginekolog, to je najnormalnija stvar. Obzirom da se Srbi plaše i zubara i lekara i idu kod lekara samo kad ih nešto boli ili kažu neću kod lekara, naći će mi nešto, što je jedan apsurd, nevjerovatan. Kod nas je to mnogo, mnogo popravilo, ali još uvijek nije na nivou kako u nekim zapadnim društvima, razvijenim društvima. Znači još imamo malo taj... Imamo još, imamo ga, ali sve manje, moj utisak sve manje. Marko, vi pišete tako i za BG Online. Da, i za mnoge novine, za skoro sve novine, da. Za BG Online redovnu rubriku imamo, pišem za sve druge. Da, onako, najviše se onako fokusiraš na muško-ženske odnose, to je ono baš omiljena tvoja tema, tako? Da, da, da. Evo, mi ovako kada prelistavamo, danas jeste dan žalosti i sve uglavnom u današnjim izdanjima posvećeno operaciji Oluja i govori se o tome, ali dalje imamo ovakve hronike da je muž udario ženu, da su ti veliki problemi u porodici. Pošto je tvoja, znači, glavna ta, da kažem, specijalnost, taj muški-ženski odnos, mene to uopšte interesuje, zašto, šta se to dešava da toliko ima crne hronike i toliko problema u porodici? Nasilje treba posmatramo iz dva ugla. Jedan širi, jedan uži. Širi ugla je da je nasilje inherentna ljudska priroda. Znači, nasilje u ljudskoj prirodi vide, ako pogledamo današnji dan žalosti, on je zbog nasilja, tako? Jednog velikog nasilja. Porodično nasilje je jedno manje nasilje u jednoj maloj jedinici, ali nasilje je osnovna ljudska, kako bih rekao, inherentna stvar. Znači, sve države su velike nastale genocidom i nasiljem. Znači, od Britanije, Amerike, svi su nastali nasiljem i genocidom. A mi sad ovdje pominjamo praktično nasilje, pa se čudimo zašto ga ima u porodici, ako ga ima na globalnom nivou. Ako nikada nije prestalo, ako je čak eskalira u posljednje vreme, onda ono govori nešto o ljudskoj prirodi, je li tako? Ovo naše je da ga kanališemo, razumimo, smanjimo, ali to očigledno ne ide kako treba. Što se tiče porodičnog nasilja, ono je takođe jedna ista vrsta nasilja, samo u okviru jedne male te socijalne jedinice, kako nazivamo porodicu, ili ćelije društva. Šta se tu dešava? Druga stvar na koju možemo da razumijemo nasilje, osim da je ono u ljudskoj prirodi, to je da je ono način komunikacije. Način komunikacije. Tako je, znači neko ko stalno je nasilan, on komunicira. Samo ne zna bolje. Zašto ne zna bolje? Zato što nije naučio bolje. Verovatno je to video kod tate, kod mame, kod starijih brata. Dobro. To je to. Dobro. Ali ja znam neke ljude koji se nekako hrane tim nasiljem. Ako se tog dana sa nekim ne posvađaju, njima je dan propao. Oni nekako crpe tu energiju i dobijaju tu energiju, jel tako, nasiljem, ne znam, samo da se posveđaju sa nekim dovoljno. Mi konstruktivisti kažemo svako ponašanje je eksperiment. Šta to znači? Sve što radimo, nešto testiramo. Neku hipotezu, našu ličnu hipotezu. Na terapiji treba da otkrivamo koje su lične hipoteze koje neko testira pa da probamo da ih menjamo ako su one nasilje. Ta osoba koja to radi nasiljem, i pogotovo koja sistematski radi nasiljem, testira hipotezu da je to jedini način da dođe do neke svoje potrebe.
a pritom nije ni svesna koja je to potreba. Na terapiji se osvesti potreba, osvesti se ta komunikacija, pa se nađe alternativni način da se iskomunicirate ista potreba bez nasilja. Da. To je psihoterapija. Da, ajde, evo imamo uključenje, neko je na vezi, dobar dan ili dobro jutro, izvolite, slušamo vas, imate možda pitanje za vašeg gosta? Halo? Halo, dobar dan. Jeste, čujemo se. Čujemo se, izvolite, slušamo. Ja zovem iz Železnika, ja se zovem Ljuba. Hteo sam jednom da postavim pitanje u vezi ove oluje. Zašto jednom ne pričate o programu Z4? Ili da dovedete Dragu Kovačevića, bivšeg gradonačelnika Knina, da on kaže šta je moglo da se izbegne, a šta su nam nudili takozvani Hrvati, a šta smo mi odbili. Izvolite. Jeste čuli? Da, čula sam. Danas svi političari, svi oni koji su direktno vezani za ovo što obeležavamo danas, nažalost nisu bili u mogućnosti da dođu, pošto u 11 sati, znate, već kreće dosta toga i obeležavanja i sećanja na ovaj tužan dan, pa smo mi, evo, pokušali na malo drugačiji način, ja sam to i naglasila na početku, da pričamo o ovom danu, ali kažem na neki drugačiji pristup, kroz psihoterapiju sa psihoterapeutom. Imat ćemo i kasnije još jednu gošću koja će isto tako imati taj neki način. Pričat ćemo o toj mržnji i tome kako da mi to, da se oslobodimo toga i da li je moguće to iskoreniti, da se ovakve stvari više ne dešavaju. To je moje pitanje. Da li je to prosto moguće da se ovakve stvari, evo, u Kuriru svaki dan, već nekoliko dana na naslovnoj strani su Mina Lazarević i Goran Stanić. Ovakve stvari i ovakve informacije mogu da upropaste i neki i nečiji brak. Jer novinari samo traže nešto, i ako je nešto malo, je li tako, oni će od toga napraviti veliko. Vidio sam da se ljudi čude, ja sam se malo oko tog slučaja raspitao, jer sam znao da će biti danas tema. Pa ja poznajem Gorana Stanića. Da, ljudi kažu kako to baletan, kako to... I Minu, nemoj molim te, baletan, baletski igrač. Baletski igrač, okej. Kako to tako radi u pozivu, tako dalje. Naselje ima svugde, u svim obrazovnim nivoima, državama, nacijama, kulturama, znači, opet kažem, naselje je ljudska stvar. To mora da se razume, to je mračna istina, ali ajde govorim otvoreno. Ja nisam nikakav life coacher, nikakav da pričam neke stvari koje su, onako, što bih rekao, vanila. Ajde da govorim otvoreno, ozbiljno. Nema veze ni što je on to, ni da je doktor, ni da je poštar, ni nasilje. Nema to veze, naravno. To je, opet kažem, komunikacija. Onaj ko ne zna drugačije da iskomunicira, on će da bude nasilan. Bez obzira da li je bio kvantni fizičar, ili je bio poštar, ili je bio šta god. Čisti ulice, prosto nasilje je svugde, uvek i uvek će ga biti, nažalost. Da, ali možemo nešto da uradimo? Možemo da ga prepoznamo, možemo da ga smanjimo, možemo da ga kanališamo, ne možemo da ga iskorenimo. Ne možemo da ga iskorenimo. Ne može, to jeste. Pa ja, evo, pošto imam malu ćerkicu, sa njom u parkiću ovako prepoznajem i vidim kod neke dece, moram priznati, pogotovo kod dečaka, već se vidi to neko nasilje i tako, kako se on već i bije i neće da se igra i tako, gura drugu decu od sebe, i oni kažu, ba dobro, kao to je taj neki period, pustite ga, proći će. Znači, je li to treba da pustimo, proći će, ili već treba roditelji kada vide da se to kod dece prosto iskazuje? Moramo imati obrazovane roditelje. Dobro. Dok ne budemo imali obrazovane roditelje, neće imati ni decu kako treba. Znači, moraju prepoznati znake kod deteta, kada je to brecanje, kada je to možda samo želja da dobije čokoladu, nešto, kada je to način na koji on ophodi se sa drugim ljudima. Dok to roditelj ne bude mogao da prepozna, oni će tako da kažu, upravo si pusti, nema veze, pa će on sa 17 da uradi ovo, pa sa 19 ovo, pa da bude jači od tate i mame, pa će prebi mamu i tatu i tako dalje. Znači, jednostavno, dok roditelji ne budu znali u šta se upuštaju kad ulaze u roditeljstvo, roditeljstvo je najozbiljniji posao na svetu. Ne postoji ni teži, ni ozbiljniji posao na svetu od toga. Kada budu to znali, bit će bolje. Dok ne budu to znali i dok ne budu se bavili svojom decom, neće biti bolje, nema nikakve pomoći. Da. Dosta pišeš, znači, kažeš za neke razne i novine i tako, i kažeš muško-ženski odnosi. Šta je ono što je tema što se tiče muško-ženskih odnosa? Da li je upravo ovi problemi koje smo sada ovdje naveli, pročitavši Kurir? Misliš o terapiji? Da, da, da. Svega ima, svega ima. Nisam nešto pretjerano imao na svu sreću sa tim nasilnicima kontakt, u smislu da neko pravi probleme u tom obliku, ali bilo je svega, bilo je prevara, bilo je trouglova, bilo je krivice, bilo je osvješćivanja toga da su roditelji nekom upropastili brak, pa onda želi da preispita roditelje. Da, da, da. Dede i baba, bilo i toga. Svačega je bilo.
Sa nasiljem, kažem, mi nešto pretravo našo savjetovalište Entera. Ne radimo u smislu ovi, radimo sa tineđerima, pa tu bude malo. Inače, ovako sa nekim nasiljem u porodici, nas u sreću, to obično pošaljemo tamo gde je to ustanovu, gde je to prvo treba zakonski da se odradi. Znači, to je stvar za policiju prvo, pod broj 1 i sudstvo, pa tek onda za psihoterapiju. Mi ne možemo da radimo sudske stvari, da mi donosimo presude, da mi sad nekog uputimo vamo. Ne, to zna se ko radi, a onaj ko hoće da radi na sebi, ko shvata da je svojim izborom doveo do toga da ima partnera, koji je nasilan, e on dođe na psihoterapiju. Da, a koliko žene se uopšte javljaju i žele da priznaju i da kažu da je bilo nasilja, da ih je muž... Ja uvek kažem da su ljudi koji dolaze na terapiju jako hrabri ljudi i oni ako su već rešili da rade na sebi imaju hrabrosti da to kažu. Oni koji su najveći problem, koji su ajde da kažem, ja ne volim da kažem bolesni, ali koji imaju najveći problema, ti nikad neće doći na terapiju. Oni nisu klijentela za terapiju jer oni neće dođu, oni ne priznaju. A oni koji dođu, oni već uradio dobar deo posla. Da, a da ići ćemo na jedan prilog da je predsjednik Republike Srbije Dodik je poručio da ne treba da se obesmišljava i negira Republika Srpska, jer u Republici Srpskoj niko ne obesmišljava i ne negira Bosnu i Hercegovinu. Srbi žele mir. Gledamo prilog Dodika Rača. Sa nepravdom koju nose svake godine rata i svake godine istorije. Nije istorija trenutak ako nas žele da nauče. Istorija je kontinuitet. Ne možete razumjeti raspad Jugoslavije ako ne znate šta se desilo u Jasenovcu. Ne možete razumjeti raspad Jugoslavije ako ne znate šta se desilo u Jadovnu. Ne možete razumjeti raspad Jugoslavije i sukobe nakon toga ako ne znate šta je bilo u Prebilovcima. Da, evo, na razne načine danas evo se uopšte priča, jel, u svim medijima i tako pričamo ono što se danas obeležava. Da li ste vi možda ovako primetili po ljudima danas, jeste imali neku komunikaciju, nešto da je možda ovako energija malo pala i... Nisam, ja sam ustao sve u kojoj došao ovdje, nemam pojma, nisam stigao da vidim, ali pretpostavljam da će biti neke obeležavanja. Da, ima dosta obeležavanja. Ovo što je Dodik rekao je apsolutno tačno, to što sam opre rekao, znači mora se razumeti prošlost da bi se shvatilo šta se zapravo desilo. Dobro, ali morate da nam kažete recimo kako rešavati te probleme, ljude koji su, kako da vam kažem, neupućeni, koji su neobrazovani i tako, ajde sad uopšte da kažemo kako da izvučemo to nešto. To je opet stvar koja nije za psihoterapeuta, to je stvar za Ministarstvo prosvete. Znači mora sam imati plan za obrazovanje, plan za prosvetu koji mora biti moderan. Aha, znači misliš da se u školama uopšte... Pa naravno, treba gledati šta su radili mali narodi koji su to uspjeli, kao što je Izrael, kao što je Norveška. Ti modeli, mentalitet taj nećemo imati, mentalitet ne može da se presadi, to je jedna velika greška. Ali možemo neki modeli obrazovani da se iskoriste, da se vidi kako su oni uspjeli da to rade. Ja ću vam reći kako, jer sam ja andragog, ja sam završio andragogiju pre nego što sam specijalizirao psihoterapiju. Oni su išli na obrazovanje odraslih, znači oni su obrazovali prvo odrasle. Usmereno je bilo da se oni osveste da bi mogla deca, da ne može sići na pačke. Ako su roditelji ne osveće, ako su nam jako slabo plaćeni profesori. Ako profesori nisu obrazovani adekvatno, ako nam lekari čitaju pogrešne knjige i ne čitaju ništa, sem anatomije, ne možete očekivati da bude bolje onima kojima ti ljudi služe. Znači, kada budemo imali jednog profesora u školi koji je obrazovan, dostojanstven, koji ima platu veliku, ne mora imati veliku platu jer su oni najbitniji, to političare ne zanima, naravno, ja pričam utopijski, ja sam nedavno jasno da ja pričam utopijski, ali ajde još jednom da utopijski kažem, dok oni ne budu bili takvi, i neće biti bolje. Nažalost, da. Pa to je prosto kao pasulj. Ajde, evo, Marko Braković je tu, psihoterapeut je, možete svakako da se javite, ima dosta toga, ako imate neke probleme, nešto, Marko, možda može svakako da vam pomogne. Kažem, mi ćemo kroz razne priloge i razne načine obeležiti ovaj današnji dan uz jutarnju kafu. Marko, jel vi pijete jutarnju kafu? Da, pijem Nes. A dobro, Nes, ovo je Grand kafa, najbolja kafa. Dobro, znači, rekli smo da bi trebalo to nešto u školama, je li tako pro... Sistemski pristup, znači da sistemski se to reši, a ne ad hoc, svaki ministar prosvete koji dođe radi iz početka, a svaki ministar prosvete koji dođe je neobrazovan, ne zna svoj posao. Tako da to su stvari koje jednostavno su amaterske i tako, mi super i živimo kako i nas amateri vode. Dobro, a jel imate dosta, ne mogu da kažem pacijenata, kako kažem ljudi koji dolaze kod vas? Ne, klijent, jel imate? Pacijent insinuira da je on bolestan, da ima neku bolest, mi ne dajemo dijagnoze, mi razumemo ljudi. Kada razumete svog klijenta, on gubi svoju dijagnozu. Dobro, a kako počinjete taj razgovor? Kako ga, ja sad pokušavam sve vreme od tebe da izvučem nešto, kako ti uopšte nekog iniciraš i pomogneš mu da izvučeš ono što je... Radimo ono što se zove elaboracija pritužbe, znači za na što se vi žalite konkretno. I onda to je početak, da vidimo kako osoba to vidi. Najčešće se iz te žalbe razgrana na još nekoliko žalbi, ispostavi se da iza te žalbe stoji nešto drugo.
To je ono što se radi inicijalno u početku, onda elaborišemo njegov sistem, a što znači sistem, način na koji vidi svet, kako vidi ljubav, ako je recimo ljubav u pitanju, da. Ako je nasilje u pitanju, ako u pitanju u roditeljstvu, ako u pitanju prijateljstvu, šta god je nečiji problem, vidimo da li njegov pogled na svet u stvari njemu pravi problem. Ako je tako, onda mu menjamo pogled na svet, odnosno u terapiji radimo zajedno sa klijentom, pregovaramo nekim novim značenjima, šta za njega znači zločin, šta za njega znači nasilje, šta za njega znači ljubomora, prevara, novac, šta god bilo problem. Da. Tako se radi. Evo imamo nekoga na vezi. Izvolite, slušamo vas. Dobro jutro ili dobar dan. Izvolite. Dobar dan i dobro jutro, kako god hoćete. Ovde Miloška i telefona iz Beograda. Izvolite. Pa, teo sam samo da kažem da je ovaj gospodin mladi veoma pametan čovjek i da govori pravu istinu koju ne možete da čujete na našim medijima danas. Ovo je čovjek koji živi ovaj život u ovom savremenom svetu, koji, ali otvoreno kaže tačno ono što jeste, da prvo treba od starijih da pođete, pa onda ka mlađima da ih vaspitavate, jer ako niste pametni vi, ne može ni dete da bude pametno. Ako profesori nisu plaćeni u pravu, ja nisam profesor, ja sam taksista bio, sad sam u penziji, tako da poznajem taj život veoma dobro i na ulici, i van ulice, u porodici. Imam unuče koje odgajam, koje nema mamu i tatu, ima mamu i tatu, a nema ih, u stvari razvedeni su, tako da ih vaspitavamo baka i ja. I učim ga patrijarhalno, ali međutim, ulica je ulica, znate. Mnogo je pametan čovjek, mislim, sve što kaže, sve je u pravu. Dobro, što se tiče gospodina koji se uključio prvi i koji je rekao da trebate da pozovete gradonačelnika Knina koji je bio u to vreme, ja sam ga čuo kad je rekao na konferenciji za štampu da je Oluja u stvari dogovor Tuđmana i Miloševića da se očisti srpski narod, i ja mislim da je to u redu. Ja sam bio na Vukovaru kao dobrovoljac i bio sam par meseci, vidio sam tamo šta se radi i da je to čista izdaja bila i da se srpski narod očisti sa tih prostora. Da. Eto, i bio sam i na televiziji, ja i brat sam rođeni bili tamo na Vukovaru, tako da to je ovo što gospodin priča, ne vodi nas tačno ljudi koji trebaju da nas vode, nemamo prosvetu kako treba i to je to. Svaka mu čast i eto, nek nastavi, trebalo bi da bude na svim televizijama da kaže ovo što je rekao i kod vas. Da. Baš vam hvala na gostu. Nemam pitanje, mislim da on stvarno govori ono što treba da kaže. Hvala vam, nego sam ja vas htjela da pitam, evo, pošto ste bili, kažete, u Vukovaru i tako, jel, ostale neke traume, nešto, pošto upravo o tome, eto, pokušavamo da pričamo sa našim psihoterapeutom i našim današnjim gostom. Ste me čuli? Čuo sam, ali sam nešto telefon... Jeste tu? Možda li, jesam tu, samo mi ponovite pitanje, molim vas, nisam čuo dobro. Evo, ponovit ću. Pošto ste bili u Vukovaru, da li je bilo nekih posljedica, nekih trauma, pošto pričam upravo o tome sa vašim gostom, sa psihoterapeutom? Pa znate šta, ja sam rođeni Beograđanin, otac mi je bio na Sremskom frontu, Tito ih je otero sve, celu mladu Srbiju tamo, to sam saznao te kasnije, i ja sam žalio za tim, sada žalim za tim, ali sam tad bio veliki Srbin. Međutim, posle toga, kada sam vidio šta se dešava, ja stvarno nisam imao sam traume na način na koji sam ja sebi to, na primjer, usmeravao život nekako. Sedeo sam kući, kod Hrama Svetog Save sam živeo, imao sam malo dvorište, tu sam sadio paradajz, krastavce, šta znam, eto, pazite, rođeni Beograđanin, eto, to sam radio da bi smirio sebe i nekako, i gajio sam dečicu, posle je počelo bombardovanje, poslao sam ih u Republiku Srpsku kod rodbine, pa su se vratili, tako da sam, ali sreća nisam prolupao, kako da kažem, eto, narodski. Da, pa dobro, eto, vi ste našli neku... A brat mi je, Boga mi, ima neke traume, eto. Da, eto, vidite, vi ste, to je bila u stvari neka vaša terapija, vi ste, jel tako možda da kažem? Da, to bi bila okupacijalna terapija, čovjek se okupira nekim praktičnim stvarima svakodnevnim korisnim i uspio da to prođe, da, može tako, da. Eto, da, može i tako, da. Eto, hvala vam svakako što ste se javili, pa evo, Marko, ovo je ovako lepo čuti, jel jeste?
I šta učiniti? Moraš nešto da učiniš da to nešto? Imam terapiju, sad slušam čovjeka pa se baš podsjetim. Pa sve čovjek u pravu, sem da sam mlad. Dobro, za ovakvu vrstu posla jesi. Da, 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 slažete. Ja sam očekivala, moram priznati... Starca nekog. Pa nisam, očekivala sam nekog starijeg ovakvog gospodina i iznenadila sam se zaista. Sve se menja, pa se menjaju i profesije, menjaju se ljudi koji se njima bave. Mi smo drugačiji, što mi moj kolega jedan kaže, postmoderni. Nismo kao oni 50-ike, oni nisu kao oni tamo u 19. veku, tako da sve se menja. Ne treba imati predrasude i stereotipe, ni za jednu profesiju. Pa to, jel ima malo što se toga tiče, recimo kad dođu kod tebe klijenti, pa malo kad videju? Uglavnom nema jer znaju gde dolaze, mi radimo dosta, imamo puno posla, a i onaj koji ima posle sat, dva, shvati da je pogrešio. Dobro, a evo, sad je ovaj gospodin lepo rekao, šta misliš, treba nešto pokrenuti, mi sad samo ovako nešto pričamo, ali imaš neke ideje, nešto da ipak, da dođe nekako do realizacije ovoga što ti, o čemu ti govoriš i što zapravo svi više manje znamo. Treba da dođe na vlast prava intelektualna elita, a ne amateri i ljudi koji su došli da zarade pare. To da li će dozvoliti oni koji odlučuju nama, čisto sumnjam, da dođu neki ljudi koji će da rade prave stvari, jer ih, kao što vidite, nema ni po Evropi više. Sve zemlje su iste, kao što vidite, to nešto govori, znači da je sistem neki iznad toga. Sve su dužne. Niko se ne pita kako to svaka zemlja dužna. Što neka nema plus, nego su sve u nekom minusu, sve su u nekim kreditima. Živimo u dužničko ropstvo i nema tu. Ja nisam neki optimista. Nažalost. Pa rekao sam i malo pre da jesi, ajde da budemo optimisti. Ja rekao da sam optimista, nisam rekao da sam optimista. Ali, previše zna da bi bio optimista. Ali izgubiti, otići tako iz svoje kuće, ostaviti sve, to ne može svako da, mislim, zna šta to znači. Ja mogu da kažem da znam šta to znači jer sam živjela u Sarajevu, jer sam 92. morala, tako kažem, da odem iz Sarajeva, da pobegnem. Bila sam tinejdžerka, najgore godine. Moram priznati da sam nekako to imala sam nekih problema, jeli? Jel da, kako sad vi pristupate tim ljudima koji niste to doživjeli, kako razgovarate sa njima? Upravo kako sam rekao, znači da razumemo kako njegov svet. Znači ja ne mogu nekom da solim pamet kako ti izgleda, ako ja nisam bio, znači to je potpuno neprofesionalno i neetički. Razumeti kako on to vidi. Kao što sam na početku razgovora rekao, neko je to prošlo lakše, Jeste, gospodin, jeste, ali njegov... Gospodin koji se javio je nekako jedan onako pametan način upotrebio, koju u tom trenutku mogo da upotrebu u to vreme i nije bilo ni psihoterapije, to je 95. Mislim, tad je zaista bilo teško. Sad je ipak u tom smislu malo su stvari otvorene, malo se više priča, ali na jedan lep način koji je meni lični okupacijalnu terapiju. To je ono kad kažemo misle na nešto drugo, ako imaš neke misle koje te stalno optereću. Tako da on to očigledno sam odradio i zvuči mi da je kao da je to preživao nekako uspešno, na osnovu ovog što smo čuli. Jeste, ali ako smo dobro čuli, njegov brat je... Očigledno da on nije imao sreće kao, niti možda tu strategiju. Jeste, da. Ništa, ajde, Marko, ja ti se zahvaljujem na ovom razgovoru, da. Mi idemo dalje. Juče je Nataša Đurić, naša koleginica, bila na jednom lepom otvaranju. Zapravo, Automoto Savez Srbije u Ruzvetovoj ulici otvorio je novi korisnički objekat u kojem sve usluge mogu da se obave na jednom mestu. Gledamo prilog pa se vraćamo i pijemo jutarnju kaficu. Automoto Savez Srbije otvorio je 7 novih modernih šaltera kako bi se izašlo u susret potrebama klijenata. Gužve za sada nema, pa brzo i lako korisnici mogu da završe sve što im je potrebno. Od tehničkog pregleda i registracije, tehnički pregled se nalazi u dvorištu u iste ove adrese. Dakle, može da se završi registracija bez odlaska u MUP. Takođe postoji i pošta gde mogu da se potrebne uplate izvrše bez odlaska u poštu i sve ono što se inače od Automoto Saveza očekuje, zeleni karton, međunarodna dokumenta, članska kartica, super članska kartica. Hit ovoga leta su tag uređaji za elektronsku naplatu putarine. Veliko je interesovanje jer je u pitanju elektronska naplata putarine bez zadržavanja na naplatnim rampama. Znamo kakve gužave mogu da nas zadese ako putujemo autoputem. AMSS je vozačima u inostranstvu tokom protekle turističke sezone intervenisao 440 puta. Na taj način vlasnici superčlanske kartice uštedili su više desetina hiljada evra, samo jedan član 2.500 evra, koliko je AMSS koštalo šlepovanje njegovog automobila do kućne adrese čak iz Nemačke. U slučaju kvara vozila ili nezgode, pozivom operativnog centra na 1987 korisnici dobijaju potpuno besplatnu popravku kvarova koji se mogu otkloniti na putu ili šlepovanje vozila i čitavih 140 km do servisa, pa i prebivališta vozača.
Superčlanska kartica AMSS donosi i potreban pravni savjet ukoliko je neophodno i hotelski smeštaj i prevoz članova porodice. Evo nas, druga gošća je tu, Nataša Vukoje, ona je košarkašica bivša, tako, ali ima manekenka, jako lepa i šarmantna žena, koja se danas bavi potpuno nekim drugim poslom, je tako. Kako to možemo da formulišemo, da kažemo? Šta je to, Nataša? Sada sam malo pod utiskom. Trener ili kako? Da, dajde rećemo trener, da, trener za lični razvoj. Naravno, malo sam pod utiskom prethodnog gosta, koji je bio neizmjerno šarmantan. Tako da, trener za lični razvoj, staćemo tu. Dobro, dobro. Pošto danas, evo, kažemo, obeležava se, jeli, sećanje na operaciju, jeli, Oluja i tako, dan je žalosti. Moramo da nekako krenemo od te mržnje, jel' tako? Ona je nekako najviše, između ostalo, kriva za to. Nataša, kako ti tim treningom i dalje možeš takvim treningom nekako tu mržnju izbaciti ili... Ne znam, evo sad smo konstatovali da je nemoguće iskoreniti. Znate kako, negde u mom pristupu i u mom radu vrlo je bitno, kad kažemo da li smo optimistički ili pesimistički nastrojeni. Ja lično kad sam birala svog terapeuta, vrlo mi je bitno da je optimistički nastrojen iz razloga što to pruža mogućnost napredovanja i rada klijenta. E sada, kada je reč o mržnji, mi je trebamo prihvatiti na prvom mestu, najgore je boriti se sa njom. Kada se ona dugo potiskuje, dugo ona izaziva dosta različitih emocija koje mogu da budu katastrofalne. Znači, iz te mržnje može da proiziđe milion drugih reakcija koje mogu da izazovu potpuno druge posledice. Šta smo uradili? Ništa. Napravili još veći problem. Da, naravno, mržnju treba, radi se na tome. Da li ste vi optimistički ili pesimistički nastrojeni, zavisi od toga da li vi želite da radite, da promenite ili ne. Ukoliko kažete ne možete iskoreniti, ne možete napraviti pomoć, mislim, ne možemo uraditi ništa, ajde mi recite zašto biste onda radili na tome, ako vam neko kaže. Da. Mislim, ajde mi da krenemo danas i ovom emisijom, da, može da se radi. Na prvom mestu mislim da je bitna želja i volja. Naravno, moramo osvestiti zašto se mržnja javlja. U ovom slučaju, mislim, suvišno je govoriti zbog čega, ali pričamo univerzalno o mržnji. Ali rećemo prema nekoj osobi, moramo da osvestimo zbog čega je to. I prosto, svi na ovoj planeti smo tu s određenim razlogom. Apsolutno. I znači, neko ko je tu snosit će posledice za svoje stvari, ali mržnje je, kažem opet, osjećaj koji je u nama i mi na tome moramo da radimo. Ne može niko drugi da uradi umjesto nas. Znači, ako je mržnja u meni, ja moram da osvestim da li ta mržnja meni donosi dobro ili mi ne donosi. Ako mi ne donosi dobro, šta ja mogu danas da uradim da bi mi bilo bolje? Znači, ne mogu očekivati ni od premijera, ni od predsjednika, ni od bilo koga da se pozabavi tim problemom. Naravno, bilo bi fantastično kada bi mi imali obrazovanje. I ovakvim emisijama, ovakvim radom, tvojim izborom gostiju, mi možemo da utičemo, da širimo svest o tome. I što više edukovanih ljudi može uticati da se u parku ne dešavaju takve stvari. Jer ćeš sutra i ti, Drina, kad vidiš da je dete agresivno, prići mami i tvoja obaveza je da kažeš, gospođo, molim vas, vodite računa o vašem detetu, jer ne želim da ugrožavam moje. Ali kažem opet, što više osvešćenih ljudi. Ako ova emisija bude uticala na dvoje ljudi da kažu, da, ovo ima smisla, moramo o tome povesti računa, mi smo uradili veliku stvar. U ovom slučaju, ja i vi, Drina, ali... premijer, predsjednik, bilo ko drugi, oni su tu, pa su tu. Mislim, sad u ovom momentu ja i vi ne možemo ništa da uradimo po tom pitanju, apsolutno. Ali možemo ovo da poboljšamo i tu neku energiju, o kojoj mi sada razgovaramo, Nataša. Umirenje. To su neki od pojmova. Ja sam napisala umirenje, prihvatanje sebe, sreća. Pa ajde da krenemo od tog umirenja. Možda je i to nekako važno upravo da bismo krenuli, da bude to neki početak. Da. Izbacivanja možda te mržnje ili grešim. Ono što, osvrnula bih se na gosta koji je posljednji se uključio, pardon, gospodina koji se posljednji. Dobro. Kad pričamo o aktivnostima koje jesu, vrlo je, toliko je pohvalno što, gospodin sad da mi ne zameri, nisam zapamtila ime, je našao svoj način i model umirenja. Znači, kroz određene aktivnosti koje mi nađemo, nekome je to da sedi i da pije kafu i može da provede 2 sata u tom, da kažem, u toj aktivnosti i osjećat će se posle fantastično. Gospodin imao svoje rituale i svoje aktivnosti, ali je proveo dovoljno vremena sam sa sobom. Znači, nije bežao u drugu krajnost, nije se
bavio stvarima koje ga odvlače od svog suštinskog bića, zato je u određenim aktivnostima prepoznao, verovatno i mogu da zamislim, i ti su procesi vrlo teški gde ste vi sami sa sobom i prepoznajete, ne ilazi ljutnja pa ste besni i to proživljavate sa sobom. Naravno, neko može to sami, to je fantastično što ima ljudi kojima je to prosto prirodno, ali nekima je ipak mnogo bolje da potraže pomoć. Suština je da mi nađemo načine da se umirimo. Ukoliko smo besni i ljuti, kada se mi umirimo, to je najteže, tada izlazi ono što je u vama. Zato ljudi, kad kažu idem, jedva čekam vikend da se odmorim, a odemo na Adu, gde je ceo Beograd. Znači, mi nijednog trenutka ne dozvoljavamo sebi da se umirimo. Zašto? Jer je onda strah šta će izaći iz nas. Da li je ljutnja, da li je mržnja, da li je bes prema šefu, da li je problem s partnerom. To je najveći zadatak da mi naučimo danas, u današnje vreme, 21. vek je, sve nas odlači na sve strane. Dobro. Posao, deca, obaveze, nosir, dok dođete kući, dok odvedete ujutru, vi nemate kad da stanete. Znači, mi moramo da odvojimo i da uvek imamo vremena za sebe, pre svega. Možemo da ga nazovemo kakvim god hoćemo izrazom, da bi bilo jasnije, približe, kako god, to je broj jedan. Drugačije nema rada na sebi. Da, ali kako se recimo umirite, ako recimo na poslu stalno imate neku groznu atmosferu, ne znam, pretpostavljen je direktor, šta li već vas nervira ili maltretira i kako se to već zove mobbing, kako to prevazići i prosto... Šta radite sa tim? Da, šta radite? Da, u takvim situacijama nema tu mnogo izbora, da se razumemo. Imamo, ajde ja uvek volim da kažem, broj jedan je možete da odete sa posla. Naravno, razumem šta to nosi. Broj dva je da ostanete tu i da nađete modele i načine kako ćete funkcionisati u toj sredini, a da vas ne remeti. Vrlo je jednostavno. E onda mi dođemo od toga da ipak situacija takva kakva jeste, da nemamo baš priliku za drugi posao. Hajde u ovom trenutku da iskoristimo to što imamo, da se fokusiramo možda na pozitivne aspekte cele te okolnosti, da li je to novčani prihod, šta vam omogućava, zašto ste tu, na koji način možemo da usmerimo mi, kažem opet, okrećemo se sebi, bavimo se sobom. Šef nadređen je tu, pa je tu, koleginica koja je takva, ona je tu, pa je tu. Mislim da promenom i radikalnim bežanjem na drugu stranu samo bežimo od problema. Da. Apsolutno. I onda kada promenite drugi posao, bude mesec dana dobro i ponovo se desi nešto slično. Da, i nismo ništa uradili. Da. Opet kažem, moramo se fokusirati na sebe. Kako mi, zašto nas to uznemirava? Šta mi tu možemo da promenimo? I hajde, ja kažem, hrabro je otići kod psihoterapeuta, apsolutno, i tražiti pomoć. Hrabro je upustiti se da menjamo sebe, a da ne očekujemo da se promeni neko drugi. Trebali smo Marka da ostavimo, da vidimo kako bi bio njegov komentar i ovako mišljenje, pošto on malo nije baš što se tiče... Primetila sam, da. Malo je rekao da nije ovako pristalica ovakvih metoda ili već kako, šta možemo da kažemo. A što se tiče uopšte prihvatanja sebe, da li je zapravo najteže prihvatiti sebe? Pa na cijelom putu... Ili možda nekad, izvini, imamo možda čak i neko previsoko mišljenje o sebi. I to je možda. Dešava se često, da. Ono što apsolutno nikako ni želim ni da zvučim blago, pa da kažem, najveći zadatak, ja mislim da je naša suština svakog bića zapravo jeste da mi prihvatimo sebe i da živimo naš život. Koliko god teško bilo, dešavale se lepe, šta god da se dešava, prosto da živite svoj život i da uživate u njemu. To je, kako bih rekla, najveći naš zadatak. Da li će ga svi dostići? Sigurno da neće, jer mnogi nisu prihvatili sebe. Da li je teško? Da, jeste. Jeste teško, prosto nismo mi odrastali na podneblju gde je vaspitanje usmereno na prihvatanje sebe. Ne uvek može bolje, nikad nije dovoljno dobro. Dobila si 4, bilo bi dobro da si dobila i 5. Evo, neko je bolji od tebe, što nisi kao... I onda kad vi to imate u detinjstvu, vi konstantno završili doktorat i srećem se ja sa klijentima koji reference kada pogledate, pa to je samo da kažete gde je problem, ali ne prihvate, treba još nešto. Šta? Da prihvate oni sebe. Ni jedna referenca, ni jedna pohvala, ni jedna škola, fakultet ne može uticati toliko na prihvatanje sebe koliko
kad vi odlučite da radite na tom i suočite se sa tim, zašto ne prihvatate sebe? Da. Ajde, ja bih voljela svakako da se uključite. Nataša Vuko je ima ovako vrlo zanimljive odgovore i vrlo je zanimljivo ono čime se ona bavi. Uključite se, slobodno postavite pitanje šarmantnoj Nataši Vuko. Nataša, ali kažu da dosta stvari u životu zapravo zavisi od sreće, a možda kažu i karakter tu igra neku. Apsolutno, onda ja mogu da dodam, to dosta zavisi od roditelja i od sve, mislim, možemo, da, zavisi, apsolutno. Dešavaju se stvari koje nam, kako bi ja rekla, idu na ruku, nekima se, kako bi rekla, složio u pravom momentu, ali ne smemo da zaboravimo, nikada ne mogu da dam na važnosti nekoj okolnosti ili sreći ili čemu već, do onome za što smo mi odgovorni. Taj neko kome su se skockale sve kockice u 35. sigurno je prethodnih 10 godina dobro radio na tome. Nije se to skockalo, mi smo se probudili. Sada, Dreni, vi ste sasvim slučajno vodite ovu emisiju, a eto tek tako neko vas je na ulici povukao i uveo u studiju. Znači, dobro ste radili da biste došli do ovoga da vodite ovakvu emisiju. Mislim, kao i za svaku profesiju. Znači, postoji određen rad, neko ga pripisuje sreći. No, mi sa strane to ne možemo da vidimo. Vi najbolje znate kako ste radili, koje su bila sve iskušenja, da li ste istrajali, mislim, ne biste bili tu da niste istrajali, ali ja kažem, to su sve okolnosti koje nas prate. I stvarno, kad se desi nešto loše, danas pogotovo sa tvrdnjom, kažem, dešava se stvarno da bismo mi to savladali. Ukoliko ga ne savladate, desit će se ponovo, vrlo je jednostavno. Ali, mislim, negde toliko je jednostavno da svaka suvišna reč negde mi onako razvodnjava. Vrlo je jednostavno. Ako imate problem s jednim partnerom u odnosu, zato što je on ljubomoran, a drugi, razlijedite se zbog ljubomora i drugi je ljubomoran. Na drugačiji način. Dođe i treći. Znači, problem je u vama, vi birate takve partnere. Nije problem što su ljudi ljubomorni. Da, da. Tu dolazi do prihvatanja odgovornosti gde, kad kažem odgovornost, mislim na najviše mogućem nivou. Zato sam se ja uvek negde odreagujem burno kad mi kažu sistem, predsednik, vladajući, nevladajući, ma sve to u redu, ali šta vi danas, ja danas kad izvedem dete u park, šta ja mogu da uradim? Da naučim svoje za početak da ne bude agresivno. Da, evo, poslušali su me gledalci i evo imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite, imate pitanje za gošću. Da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Ja bih vas prvo pozdravila, a drugo, kada govorimo o radu na sebi, ja imam već dosta godina i prošla sam dosta kroz život i lakše i teže slučajeve. Mene sitnice sada uznemiravaju, gluposti. Flaša piva ako muž popije, čak mi i to uznemiri. Ja izađem iz takta, jer mi verujete da se ja toliko iznerviram više na taj miris piva da izađem iz srčanog ritma. I trenutno sam bolesna i nalazim se na nekoj terapiji. Srce mi uđe u ritam i jedno vreme mi odgovara terapija. I onda nešto me izbaci, izbaci me iz tog ritma i ja pokušavam, čitam koje kakve knjige i sve to deluje jedno izvesno vreme. I posle izvesnog vremena, da li se ja zaboravim na to da se ja obuzdavam, da se ja kontrolišem, ja ponovo eksplodiram. Kako da ja duže sačuvam svoju smirenost, kako da držim fokus na sebi, na svojoj unutrašnjosti, na svom miru. Eto, to mi pokažite i naučite me, pomozite me u tom smislu. Dobro. Razgovarala sam i sa psihoterapeutom, ali nešto, nisam imala mnogo pomoći, doduše nisam puno ni razgovarala, samo jednom, on me je tako umirivao, ali sve se na tome završilo. I ja sam evo sad jedno vreme bila mirna i potpuno sam sad iskočila iz srčanog ritma i sad se nalazim na terapiji, na lečenju. Ja vas molim samo nekim savjetom kako da držim fokus na sebi, a ne na okolini.
Ostanite obavezno na vezi. Možda Nataša ima još neko podpitanje. Ono što sam ja razumela, vi ste imali već nekih problema, dosta toga ste se, kažete, proživali i onda samo odjednom organizam u nekom momentu reaguje i na te neke sitnice pali se okidač. Možda je i to neki razlog, ali ajde kako da pomognemo gospođi Nataša da kažemo kako da je te sitnice ne nerviraju, da se opusti upravo ovo što smo počeli i o čemu smo nas dve razgovarali. Ono što želim da kažem, gospođi, da sigurno čim je ona pozvala sada i način na koji je izložila da je ona veliki deo svog, neću da kažem problema, ali svog puta savladala i to je za svaku pohvalu što se vidi koliko je rada i truda uloženo da ste vi osvestili da su sada to sitnice i da to prosto nema razloga realno da vas remeti, a ipak vas remeti. Tako da to je na prvom mjestu ja želim da vam kažem ono, svaka vam čast za put koji ste napravili do sada. Naravno, sve češće se dešava da na sitnicama, ja kažem, eksplodiramo. I onda krenu da izlaze reakcije određene koje nam nisu primjerene ili prosto bez razloga. Ono što je vrlo bitno sada na ovom putu, da gospođa osvesti šta je sve to potisnuto. Tada kad se desi flaša piva, miris piva, šta biste rekli? Nije problem flaša piva, postoji nešto drugo. Flaša piva samo probudi niz emocija koje krenu iz vas. Znači, ovo je samo bitno da se razume, da ne bude sad bežanje, nije, ja potpuno razumem, znači nije to. To može biti bačen veš, ostavljene čarape na krevetu, zašto si zategao jastuk ovako. To su sitnice, ali one izazivaju dosta emocija koje su se nagomilale u prethodnom periodu. E sada, kada je reč o konkretnom radu, vrlo je bitno, ovdje pričamo o ličnom radu što možemo samo sami, da pronađete aktivnosti koje vas duboko ispunjavaju. Da li je to drina da odete vi na balet? Da li je to da ja izađem i sedim pored drveta? Znači, moramo da nađemo centar u nama. To je vrlo bitno. Da osvestimo šta nas ispunjava. Gde je to, koji deo nama nas fali, šta mi to možemo sebi da damo. Moramo da budemo srećni i stabilni unutar nas samih. Tada, kad se desi čaša piva, miris piva, kažemo, odreagujemo, ali kažete, dobro, jasno mi je, priđete i kažete, nastavite dalje, nosite se u odnosu na tu situaciju na potpuno drugačiji način. Ne dozvoljavate da čaša piva, nezategnut jastuk, utiče na vaš dan. Znači, prihvatite, nemojte bežati od te reakcije, to je prosto emocija koja se budi u vama. Ne možemo sad reći, e sad želimo to da isečemo, prosto živjeli ste dosta dugo na određeni način, ne može to sad preko noći. Jest, mora se raditi na tome. Suština je da nije flaša piva, da nije nezategnut jastuk, postoji nešto duboko određena emocija koja se javlja, ali u ovom trenutku se samo manifestuje kroz flašu piva. Jeste tu? Još? Slušam vas, nije u pitanju samo flaša piva, nego i u pitanju baš što kažete razbacan veš ili ako čaša nije na svom mestu ili tako nešto slično kao to, ili mrvice na parketu. Razumem. Da. Evo, mi pokušam. Hoću da vam kažem da se ja zaista, da li me slušate? Slušamo. Hoću da vam kažem da sam ja zaista pokušavala da radim na sebi, uključivala sam se u jogu, radim kao pranajamu sama kod kuće, neki put na jogi i tako dalje. Ali iz nekih razloga, ja sam sad, kažem, bila bolesna pa sam se malo povukla, nisam bila aktivna što se tiče joge i sad mislim samo da me ovo sve prođe, ponovo ću da se aktiviram, ponovo ću da tražim sebe u nekom miru joge, pranajame, meditacije ili prirode. Ono što mene zanima na prvom mjestu jeste dok ste vi imali svoje aktivnosti koje su vas ispunjavale, da li je tada bilo toliko tih situacija i kako ste se osjećali tada? Kada sam bila u aktivnostima u tom vremenu sam se osjećala lepo, ali se dešavalo da ipak eksplodiram i da se desi takav jedan, da ne kažem, incident u meni i da ja eksplodiram na glupost. I meni bude krivo što ja eksplodiram na svoje bližnje i onda se posle kajem i izvinjavam i bude mi žao. To je potpuno normalno. Ništa se ne dešava što se ne dešava realno svakome od nas, nekome češće, nekome ređe. Ono što je vrlo bitno tada kad ste vi radili na sebi, kad ste se bavili sobom,
a ne da kažem, aktivnostima u ono što se dešava u našem okruženju, ljudima, tada ste se osjećali bolje. I ja imam, ja sam jutros ustala i ćerka me je toliko iznervirala što ne može da obuče suknjicu. Nije sigurno bio lep prizor sada me neko gleda, mislim, prosto to su, mislim, sve je to u nama, mislim, to su emocije koje se javljaju i potpuno su prirodne. Ne bi bilo normalno da isečemo sve to i da se ponašamo kao biljke. Ali je suština da mi radimo na sebi, da se bavimo sobom. Na ovaj ili onaj način, nije bitno, to je ono što kažem, da preuzmemo odgovornost. I naravno, ne smemo biti mnogo strogi prema sebi. Ja bih vas, gospođo, zamolila danas, znači danas da kažete sebi, nećete biti strogi prema sebi. Pustite i flašu piva, znači danas se pobrinite da vi uživate. Izađite, ako možete, izađite napolje, šta god. Da se mi osjećamo dobro, mi smo strogi mnogo prema sebi, napravimo pomake, na primjer, 7 dana je fantastično, desi se jedno, evo, ništa nisam radila, kao da se ništa... Sve sam upropastila. Sve sam upropastila i sve je katastrofa. Mnogo smo strogi prema sebi, moramo sebe prihvatiti, ovdje dolazimo do prihvatanja. Da, možda neko burnije reaguje. Ajde, na koji način ćemo to popraviti da naši bliski ne ispaštuju, ali ukoliko ja povisim to na to, prosto na neki način je meni prirodno, a pritom nikoga ne ugrožavam, nije to strašno, mislim, ne moramo svi da pričamo na istim tonalitetom. To jeste, a uopšte kao košarkašica, kao košarkašica, šta se to desilo da vi uopšte počnete da se bavite ovakvom vrstom, mogu da kažem, lečenja ili slobodna, tako, ili opuštanja, ili meditacije, prosto kako to već možemo da nazovemo kako god, jeli, pošto se neki bune i ne prihvataju, jeli tako. Šta se to desilo? Jeli bilo nekih problema ili šta je to Nataša Vukoje osjetila? Mislim, bit ću iskrena, u toku moje bavljenja, da kažem, profesionalno košarkom, sve vrijeme... Bila sam malo drugačija, ne znam, ali me sve vreme negdje je falio ona i osjećaj što sam rekla nemoguće da se kroz naš sport, opet se vraćamo sada ovdje u onom domenu što možemo i što ja mogu lično da uradim, ja ću raditi na tom polju, edukacija mladih. Na koji način ih edukovati? Da, znači, ali opet kažem, ajde da svi preuzmemo odgovornost, pa ja mogu danas. Znači, bilo bi super da ima toga po klubovima, ali nema. Dobro, i šta mi kao mediji možemo dosta toga, naravno. Tako da razvijanje svijesti, meni je kroz bavljanje sportom nedostajalo uvek taj lični pristup u smislu da vi imate 12 igrača u timu, ali svi ti igrači su potpuno drugačiji. 12 žena, zamisli, Irina, 12 žena na jednom mjestu. To su sve psihološki drugačiji profili, a svi se ponašaju na isti način. Kako motivisati 12 igračica na različit način da se izvuče maksimum? I da bude to kao jedno. To je suština. Toga sistematskog obrazovanja na tom nivou nema. I onda kako uz fizički napor koji je izuzetno veliki u profesionalnom sportu, kako se mi odnosimo to prema telu? Igrate utakmice, trenirate 10 godina i u 35. niste ni za šta prosto... To je ono što je meni falilo i negde kroz svoj rad, kako sam se ja profilisala malo uže ka sportu i bit će tu projekata, ja se iskreno nadam, mislim sve je sad u fazi planiranja i pisanja, kako edukovati mlade, kako mlade vratiti na košarkaške, fudbalske terene, kako više vremena da i roditelji provode sa decom na tim terenima, kako ih motivisati, hajde da pružimo deci primjer. Mi kao roditelji, da je normalno da posle vrtića ne moramo da sednemo ili u kafić ili ne znam, ajde krenemo s loptom pa da se igramo u parku. Manje bi bilo agresije o kojoj smo pričali, a ne samo pustimo decu na tobogan. I sedimo i pijemo kafu i pričamo. E, tako ne može. Nataša, ja moram ovako javno da te zamolim. Moramo sada da čujemo vesti, vreme za vesti. Molim te da ostaneš još malo u studiju, da našim gledaocima pokažem onu tehniku, ono sa rukama što smo hteli, jer to će možda značiti i ovoj gospođi i brojnim gledaocima. Vraćamo se, slušamo vesti. Može.